Ovdje ćemo vidjeti neku fotku i neke, evo, zlatni direktor Zlatka Došljaka. Ne, direktor, to je u Belame još dok sam bio, ali... Tamo kad si tek započinio, tako? Da, to je iz Belame. To je izašlo u novinama i opis kako si se borio i šta. Da, tu sam već nekih imao 13-14 godina. Koliki je ponos za jednog oca kad vidi svog sina s ovoliko medalja, čistim licem, jakim srcem i zdravim telom? Pogotovo kad si iz tih krajeva. Došljak najbolji bokser Loznica, najbolji bokser pojedinačnog prvenstva Srbije u Loznici. Niko kao Došljak ili Bošnjak. U Loznici završeno pojedinačno pehar za Došljaka. Kako je ovo lepo. Ovo je ostavština za tvoje dete sutradan, ali tako? Da, i ja sam tad, samo mene su, što se tiče boksa, samo ostali i tišec iz novina, medalje i pehare. Nisam, kažem, ponovo nije bilo u tom trenutku u uslova ko što sad. Eto, ja sam, na primjer, 2005. kad sam osvojio tu zlatnu u medalju na prvenstvu Srbije i Crne Gore, dobio 500 eura samo na zlatnu. A 2006... Šta je to? Pa to nisi imao ni za paštetu tokom priprema. 2006. kad sam proglašen baš ovo, što sad čitate u Loznici, kad sam proglašen najboljim bokserom Srbije, nisam dobio ništa. Ta sam radio na vratima, i skidao kilažu i radio... Je to nagrada, bre, ljudi, ili je to kazna za ono što učiniš? Ja ne mogu to da shvatim uopšte. Pa, eto, kažem, ponovno sam trenirao u tom nekom periodu kad ne je bilo tih financija kao što sad. Sad stvarno momci imaju premije na pripremama, dobre nagrade, uslove, pripreme idu svuda, tako da, kažem, samo im je bitno da zapnu, da imaju tu neku, taj pobjednički duh, da hoće nešto da napravi u životu i da zapne, da jednostavno samo da ga zanima trening i ništa drugo. U doba najjačeg boksa jugoslovenskog, Kubanci su rekli, nekako uvek govorili, samo da nam lete Srbi, nikako nam ne odgovaraju. Jugosloveni, ovi ljudi sa Balkana, Makedonci, Bosanci, bojali su se nekako tih naših tvrdih pesnica. Kako to objašnjavaš? Pa zato to je ponovo drugo vreme bilo. Naše te legende bokserske su imali motiv, jednostavno su jako su trenirali, hteli su to, upravo što pričamo, imali su jako volju da nešto ostvare. I za 500 evra, kažeš, ko zna kada, pa tada je mora da je bilo 100 maraka. Ali dobro, ponovo ta su... A je ponovo i donekle su i oni imali neke bolje uslove, su znali da ih zaposle u nekim firmama, da se oni ne pojavljaju kad imaju takmiče koliko toliko radi i da kažemo i oni su i nekako imali bolje uslove, ali ponovo su imali veću želju i volju da uspeju. Drugačije su, tada je bio boks i futbol, tako tada se živilo za boks. Sve su dvorane bile pune. Evo dole kod mene u Beranama. Kaže, Došljak vraća zvezdu u vrh boksa. To je kad sam došao u zvezdu 2003. 2003? Tako je. Novčanu, evo, baš piše za tu nagradu. Koja si ti bio kategorija? Ja sam bio laka, poluvelter, od tu sam bio laka. Izmenio sam sve do poluveltera kategorije, od dole. Eto, kažem, krenuo sam kao pionir od 32 kila, posle 35. Brz, pokretljiv, izdržljiv. Pa, da. Trenirao sam onako baš naporno jer sam imao sam tu neku želju i volju da nešto uradim. Ponovo kažem, nisam imao samo tih nekih uslova ko što sad oni imaju da bi nešto više osvojio i ostvario. Ovde vidimo kobni trenutak. Da, to je, sam akutirao boksa iz Pančeva. Znači bio je u nokautu? Jeste. Je li se podigao? Pa... Trebalo mu je vremena. Desetak sekundi i ono naknadno. Bio ja baš naknadno. Obraza. Ali gde to je dešava, to je boks svoje, tako da... Mogao si ti tako tu ima i sreće i okolosti, a ne najviše... Evo je snika, tad sam registrovan dole u Beranama. To je... Koliko si ovde godine imao? Tu sam imao 11 godina. Eto, vidite, ovo je primjer i pouka mladim momcima
kako može sve da počne vrlo rano i da teče kroz život kako treba i ako se nađeš, na primjer, i na tim vratima i ovo, ovde, da tebe je sport u stvari naučio da balansiraš. Evo ovde na Beogradu evropskih pobjednika, tu smo osvojio zlatnu medalju i proglašen najborbenim parom i dobio sam 200 evra za, kao nagradu. 200 evra? Dakle. A, ja sam imao svađu sa nekim. Skinuo sam bio 8,5 kila za to takmičenje. Istrpio se i sve i eto, pobedim, uzmem medalju i dobio sam samo 10 evra. Pa zamisli, pripreme, što ljudi ne znaju, ja sam pojao jednom, pa sigurno 50 kila konjetine, medveđe, paštete, izmišljao, neka nojeva jaja mi donosili iz Australije, gluposti, natrošio se silnih para, pištalo mi ušti po ceo dan. Ti znaš... Eto, tada smo se znali pa da si nešto onda prosleđivo. Pa da, da pojačam. Da si slao. Ej, ali pazi što je najgore. Da ovde ne budem vulgaran, sem što ono se... Što se nasereš na kraju i dobiješ neku mizernu lovu za to. Odeš bre neko da te pogodi u grkljan, da ti izvadi oko, da ti polomi nos. Da ti pukne ušna školjka, ne znam šta, testici, da ti odu za bednih 150 evra do 500 su Ultimate Fighteri tada boksovali. Ja onda dođem na ime i prezime Kićanović, ja kažem, slušaj druže, ja junetinu, konjetinu i ove stvari, medveđu paštetu ne mogu da nađem, brate, za 200 evra. Pa to tri dana da jedem s 200 evra, ima da me utepaju sa metlom ove čistačice u osnovnoj školi. Ja moram da jedem adekvatno, adekvatno da se spremim. Da bio. I nametao sam nekako svojim imenom i autoritetom, pa su me sportisti nazvali kvazi sportistom. Ko tebi daje te pare, preplaćen si, šta ti pružaš, ne znaš, držiš ruke, ne znaš ovo, ne znaš ono. Ovo je namešteno, ja bih te ovako, ja bih te onako. Ma bre, ljudi, učinite nešto za taj sport. Kupite tri strunjače, poklonite nekom klubu. 10 pari rukavica su nekada bile wow. Sada je to komercijalizovano. Pre nismo mogli da nađemo Everlast rukavice tako. Bez 200-300 dolara ili 500 maraka. To je bilo basuslovno da neko da. Pa ljudi, Tomos Automatic smo plaćali po 450 maraka, imamo da se vozimo. Razumeš ime po gradu. Ali ljudi nekako dođu do bescenja. Ne cene ni ljude, ni trud. Nadam se da je sada kod vas sve u redu što se tiče boksa. Sad jeste, kažem, ponovo imaju sad sve uslove moguće koje ima, ponovo ponavljam, država Srbija. Nenad Borovčanin su radili veliku stvar za srpski boks. Boksari imaju uslove, imaju dobre premije, dobre nagrade. Ali imamo momke koji mogu da istaraju tu priču? Imaju, samo je bitno da njih imaju neko jako, da imaju baš jak motiv. Tako da džaba i uslovi i sve ako neko nema dovoljan motiv. Ne mislim samo obične talente koji dođu tu i kažeš ovaj talent. Ne, imamo, imamo baš dobre talente. Nego baš imamo, tako da, momaka koji obećavaju. Naš imamo baš što se tiče tih naših mladih momaka koji očekujemo od njih da neku evropsku ili svetsku u medalju da osvane. Daj Bože. Tako da je to... Posle duže vremena da doživimo ono što su nam priređivali braća Kačar, Puzović i ja mislim je. Da će biti ovdje to su naše legende, u našem studiju. Ne naše legende, pošto ja sam eto s njima često na druženjima i kao najmlađi i veteran, eto meni je čast da budem pored jednog Vujkovića, Puzovića, Kačara, Dobrašinovića, Labudovića i ostali legendi. Tako da to je to naš prijatelj Neša Vuković, naš menadžer, on to lepo organizuje, je napravi, skupi te legende na jednom mestu, bude lepo druženje i baš je onako... On je često, ja ne znam, on sem svoje porodice, vi ste njegova druga porodica. Stalno ga vidim na ručkovima, na nekim druženjima s vama. Uvek spaja boksere i manifestacije po čitavom svetu, u Evropi. Stalno je na putu. Pa mi ne smemo da zaboravimo te legende. To su ljudi koji su promovisali boks po celom svetu, doneli najveće medalje. Najveće medalje koje mogu da se donesu, oni su donosili. Ne smemo da ih
zaboravimo, trebamo vremena da odvojimo za njih, tako da isto sutra za neke nove generacije, za ove momke koji će, ko bude od njih osvajao medalje, isto na sutra na njih ne zaboraviti, tako s kolena na koleno. A evo ti, pošto smo pričali o rukavicama, ja sam tebi donio jedne svoje rukavice da... Čekaj, ti... ove ne sme da dam bizi, opasne su, ne? Ne, ove su ti i jedan mali... To su 12 sunci, tako? Tako, 12 sunci. Te su tebi... baš opasne, hvala ti. Moram da napomenem i da, iako ovaj, prelepo je imati prijatelja tako kao što si ti, da pričamo na lepe teme, da ne spominjemo previše i kriminal i ovo, nego uspeh u nekom sportu, makar on bio, ajde, i taj, kako nas nazivaju, neki put nasilnički.